Prije 2 do 3 godine sam gledao Skibidi Toilet na 3 svoja live-a, znači barem 3 poremećaja imam. I evo, sve vam je to zbuksano u ovu veliku reakciju. Uživajte, uzmite si kokice i lupite like i subscribe ili niste fora. Koji moji? Šta? Šta je ovo bilo? Čekaj, je li to kao prva epizoda? Znači, mislim, kao meni stoji na thumbnailu taj lik. Ali ja nisam gledao epizode, ja prvi put u životu gledam i... What? Pisoari! Zašto u sredini nema glave? Brate mili, zelena kosa. Ovo ružno pače, brate mili, u pisoaru. Šta ja gledam, ljudi? Zašto se u lubanju pretvorio? Ako je ovo sve na istu foru, ovo će biti jako dosadno za gledat, brate mili. Jel... sva... Čekaj. Ok, ovo je res... Ja sam zbunjen. Molim! Ljudi, šta je ovo? Ljudi, šta ja gledam? Ja sam znao da ja ne mogu predvidjeti. Ali baš da će ovoliko random bit. Naravno dolazi iz vedra neba. I veći od oba helikoptera. Ima ih više. Šta ovo? Oni to hračkaju, brate mili. Bože. Dobro, više nije ni zbunjujuće, onak znam šta da očekujem. To bi ja napravio. Kad bi vidio ovako glavu da mi izlazi, ja bi, znači, iste sekunde bi, ne sam što bi pustio vodu, nego bi nogom ovako gazio ga po glavi, sam da nestane. I naravno da dolazi još jedan. I još 3 njih. Koji moj? Nije ni smiješno, toliko je zbunjujuće da nije smiješno. Koliko sam epizoda pogledao uopće, ja ne znam, ne brojim. Ne mogu razlikovat kad je prijelaz iz jedne epizode u drugu. Dobro. Znači lik je naučio da treba puštat vodu. Ja bože, dobro. Policajci iz WC školjke. Bože. A nisu valjda i crkvu uvukli u ovo. Ne čekaj, jesu ovo doslovno? Da, doslovno WC školjke su ovdje i oltar. Aleluja! A ne, nije to. Ovo je fakat morbidno, stari moj. Stari moj. Vid žvače ga, jede ga. I... ko je pustio vodu? Ova dvojica. Ja ne znam ni šta da komentiram. Majke mi ne znam šta da komentiram. Dobro. Gurni mu glavu dolje. To, bravo. Gurni i njega. Mislim da njemu glavu ne možeš gurnuti. Dobro. I kaj sad? Ok, ovo se pretvorilo u Naruto, stari. Evo ga, Spider-Man. A čekaj, šta se dešava? Je li ovo kao rat između freaking između toaleta, između WC školjki i između security kamera? Jel se o ovome radi, sve ovo? Okej. Ja navijam za kamere, iskreno. Ok, dobro, to je bilo malo strašno. Ja želim da kamere pobjede, zato što kamere izgledaju cool, da se ne lažemo. Kamere, to jest ljudi sa kamerama na glavama izgledaju cool. Okej, ovo nije fair. Pa ovo malo nije fair. Lik radi Fortnite ples, dok... Čekaj, imaš lika koji na cesti radi Fortnite dance. To zove Orange Justice, ja mislim da se zove. Ne znam, nisam igrao Fortnite dugo.
kamere ne mogu niš. Aha, ovo je čekaj, šta? Aha, o bože, ja ne mogu ispratiti ovo. A on je ubio WC školjke, okej, to me zanimalo. A se onda okrene i dođe jedan skibidi i gurne ga. Kaj, jel realno da je WC školjka jača od tebe? Okej, šta je sad? Ovaj je stavio kameru na WC školjku i gleda šta se dešava. Dobro, dalje, kamere tu nešto rade. Ali koliko ima ovih WC školjki, znači bezbroj ih je. Ops, kamera odozgo. Yes! To je to! Bravo! Ali i dalje ih ima, vidi ovo! Ma daj, ne me zezat. Demon iz paralize sna. Okej. Ali nije fair, realno nije fair. Ovo nije fair borba. Zato što ima puno više ovih enormnih WC školjki nego što ima kamera. A, okej, ima velikih. To, bravo. Nice. Čekaj, ko je sad ovo, jel to? A, to je giga kamera, okej. Giga chat. To. Ne znam iz kojeg razloga mi je zadovoljstvo gledat glave kako se tope u WC školjci. To, podrigni mu facu, bravo! Evo, imamo isto plješće, nice. Kako mi je ovo drago vidjeti, On tu ima štit. Opet WC školjka. Ne! Pa Giga lik će umret. Nije umro. Okej, ovo je... Znači, malo je akcijski film, malo je komedija, malo je horor. Znači, ovo je miks svih mogućih božjih žanrova koji postoje. Ja sam doslovno bez teksta, ljudi. Evo, ja fakat ne znam šta da ja kažem. Ne, utopi ga, molim te. Pusti vodu. Aha, njega traže, dobro. A ovo je samo govori skibidi i niš pametno. Ali realno, ajmo sad malo strateški gledat. Zašto ne bi samo puštali vodu na svaku WC školjku i tako bi pobjedili? Mislim, to bi bilo logično rješenje, međutim, ovo je animirano i napravljeno je da nema vjerojatno smisla. Mada, možda će imat smisla kasnije. Isuse Bože. O Bože, ej. Helikopteri, onak, nema čeg nema, još sam fali da, NLO dođe. Molim, ovo je vrtlog bio, lik je tornado napravio. Okej, opet laser u očima. O, pa sad ih je više u jednom. Izbimo zube. Okej, kamere opet nešto rade. Opet vojska WC školjki. Sad sam skužio jednu stvar. Ovi likovi u WC školjkama doslovno jedu govna. Znate onu moju izreku u videima kad ja kažem jedi govna ili jedi mi trula govna ili tak nešto. Ovi likovi doslovno jedu govna i pobjeđuju bitku. Dobro. To, bravo. Tako, otjeraj ih. Gadove glupe. Nice. Čestitam. Vid! Vršnjačko nasilje, brate mili, pa kak je ovo okej. Vidi. Tuku jadnu kameru. To, samo puštaj vodu. A dobro, koliko će ih, hoće ih 100 izaći iz jedne WC školjke, mislim, je to GoPro? Isuse Hriste. I opet rade Fortnite plesove, zbog čega? Zbog čega? Šta? Čekaj, a kak je sad, šta je ova simbioza neka? Čekaj, pazite ovo. Kamera se vozi na WC školjci, a kamere i WC školjke su neprijatelji. Ne, doslovno... Vidi ovo. Šta je ovo, Armageddon neki? Nabi mu glavu unutra. Pa ne za njim, a dobro, okej, ako si živ, onda okej. Jel on to njemu nabio? Čekaj. Jel to njemu nabio onaj štapić za uši u uho?
To! Nogom u glavu, to tako treba, brate mili. I nemoj da te ovaj pojeda. Zvučnik! Zvučnik je pustio vodu, to je to. O, šta si ti? Jel to De Vito izašao iz WC školjka, vidi ovo. Ode. Imam feeling ko da gledam Avengers Endgame, brate mili, ili bilo koji neki Marvelov film, doslovno onak... Tuci to, tako pucaj mu usta, bravo. Puštaj vodu. To... Prdni mu na glavu, ajde! Prdni mu na glavu, molim te, ja ću biti sretan. Nije mu prdno na glavu. Pucaj na kmetove! To, bravo! I naravno da se uvijek mora, ali idu na istu foru, doslovno čitavo vrijeme, dok kamere pokušavaju zaklat vojsku, uvijek se pojavi jedna i sve zezna. Mislim, jedna iza leđa, to hoću reći. Sad imamo i crne WC školjke. Ja mislim da ću ja sanjati ovaj skibidi-bob-bob, znači čuo sam sve žive verzije u ovim epizodama. Čuo sam freaking normalnu verziju, usporenu verziju, verziju sa visokim glasom, verziju s dubokim glasom, znači sanjat ću ovo, kunem vam se, 100%. Oke, pasa zvučnici. GG. Mislim nije GG, nije još gotovo. Na 20 i nekoj sam epizodi, već. Ok, ovo sam ja onak, kad sam bio mali, kad ne bi znao šta da radim u WC-u. Uzeo bi ovak novine i sam čito i sjedio bi vjerojatno nekih pol sata više nego inače. I opet iz nekog razloga kamere rade Fortnite Ples. Dobro, je li to Nikola Tesla, bog te? Vidio sam struju u WC školjci, mislim, to nije nešto što se treba dogoditi. Dobro. Kamera. Jedna školjka. Pa šta je ovo, Flash? Kak bi se kamere trebale boriti protiv ovog? Doslovno ne mogu ni registrirat. Šta? Šta je ovo? Je to bager? Koji moj? Čekaj, jel to sad WC školjka ušla u čip ovog sranja, ove kamere? I jel to sad počelo kontrolirati? Ako je to stvar, onda toliko mrzim WC školjke od danas. To jest, ne WC školjke, mrzim WC školjke ovdje u ovoj seriji. A čekaj, znači ovo mi nije jasno ne samo ovdje, nego inače. Kad ljudi vide da ih neko ide udariti ovako u facu, da ide prema njima onako prijeteći, zašto ljudi stoje u mjestu? U ovom slučaju kamere stoje u mjestu. A zašto ljudi stoje u mjestu? Razmećemo kameru. O, stani, to, bravo. O, pa čekaj, to on udara kontru. Lik doslovno ima WC školjke na nogama, vidi ovo. Ja, bože. Ne znam kak se vama čini, ali meni se čini da kamere žestoko gube ovdje onak i... Kaj sad? Helikopteri koji su uništeni. Naruto iz kreveta. O bože, dobro. A sad imaju i noge, brate mili, pa koliko će oni ekstenzija dobiti? Pa to fakat nije fair prema kamerama. Opa. Kaj će se sad desiti? Poješće ga. A ovo je zaposjednuta kamera. To! Trgajte ga. E, ovaj govnar mali. Zdrobi ga. Pretvori ga u kajganu, brate mili, molim te. Okej. Lik je u kavezu. Pazi ovo. U kavezu je i dalje radi Fortnite Ples. Okej, demon odozgora. Jo bože, dobro. Šta sad? Nije valjda da je došao boss fight.
O bože. Šta je sad ovo miks, onak hibridi, znači imaš i WC školjke, imaš i kamere koje napadaju nekog. Okej. Respektam puštanje vode. Onak sad u pravom životu kad budem puštao vodu, vjerojatno će mi biti zadovoljstvo. Jer ću zamišljati da su glave unutra pa da trebam potopiti neprijatelja. Dobro, još jedna ekstenzija, sad imaju i ruke. Okej. To i šamare ga izvadim u oči. Iskreno, onak, više nije toliko ni zanimljivo. Sve što gledam je borba koju ne mogu ni ispratiti kako treba. I nema ničeg presmiješnog, nema nikakvih plot twistova. Dobro, još kamera, još neki tank, nešto, ne znam, nemam pojma. To nogama ga, kako volim kad tuče ove glave, Ne znam zašto mi to toliko sreću budi, ne bi smjelo toliko sreću budi. Obećajem da nisam sadist ili mazohist, ali ono... Nemam pojma šta pričam, zanemarite. Okej, šta je sad? Jesu to WC školjke zgličale? Please mi reci da jesu. Televizor, šta sad imamo i treću stranu, znači imamo kamere, imamo, šta sam rekao, WC školjke i sad još i TV. Kako možeš biti na strani glava koja izlaze iz WC školjke, mislim ono. Okej, TV kaže odmakni se. Dolazi veliki TV lik. Ne znam ni kak da komentiram ovo. Ogroman bljesak. Ovi puštaju vodu. Šta dalje? Smiley! Ej! A znate zašto on ima smiley na licu? Vrlo jednostavan razlog. Zato što je lupio subscribe i like. Televizor. Jako puno WC školjki. Policija, pauk, sve živo šta hoda na svih 20 nogu. Ali, s name dolazi ovo Godzilla. Hoj! Šta je ovo? Godzilla TV. O moj bože. Dobro, potopiš sve. Čekaj, jel moguće da su se... Čekaj, jel moguće da su vidjeli ovo tu? Znači, šta je to bilo uopće? Ogromna gorila, Godzilla, šta li već, King Kong, nemam pojma. I WC školjke su se doslovno usrale. Okej. Kakav chat. Genijalno. Šta sad? I on je isto sretan. Šta sad? Sad je mirno, na jednom nema nikakvog ratovanja ni pucnjeve. Dobro, njih će lako ubiti, pretpostavljam. Ja sam na sekundu, isto sam i moga mislio da su ovo male kokoši. Ni dvoje se međusobno tuku, savršeno je. Okej. I uvijek, znači, evo, to ono što sam rekao. Svako malo se pojavi WC školjka iza koja poremeti sve. Kako nisu skužili njihovu taktiku? Okej. Da vidimo dalje. Šta će se dalje desiti? Okej. Tu je TV koji ima na sebi 5 televizora. Još WC školjke, ne znam koliko ih imaju u rezervi, brate mili, ja mislim da je ovo ogroman bankrot. Ne sviđa mi se ovaj zvuk. Čovječe. I ne, naravno da će doći jedan mali toalet umjesto ovih gigantskih, ono, na njega. Sam da ga ovaj može ubiti. WC školjke nastavljaju svoj pohod, jedna ogromna je pala. Zato što je ovaj giga Chad ubio to. Kamere više ni ne postoje, sad navijam za televizore. To! Izbi mu zube. Izbi mu kraljaški, sve mu izbi. Dobro. Ubio si ga, to je Ne da se to dešava. Brate.
Brate mili, ovo je čitavo naoružanje, vidi ih. O, zvučnici su se naoružali. Kao pancirka i šta će se sad desiti? Isuse Kriste. Slučajno mi je mikrofon pao. Okej. Zvučnici su poletili. Nice. Kaj će se sad desiti? Hoće se sad televizor i zvučnici sukobit. Dobro, ovo je već stvarno ono gadna i ozbiljna situacija. Okej, ovaj lik je takav džed. Please, ono, sam ga zgrabi, zgnječi ga na brzinu. To, bravo, bravo, to se tako radi. GG. Cool. Ja sam nikad u ništa u životu nisam oživio kao ti u Skibidi Toilet. Uff. Isuse Kriste, šta je ovo? Šta je sad ovo? Ralica, kaj, ne znam šta gledam, kombajn. Ne, televizor mora pobijediti. To! Ajde! Bravo! GG! I kamere su unutra. Čekaj, kamere su bile zarobljene. Okej, jetpack. Razrušen grad. Televizor koji je ustao. Kaj će sad biti? Nemaš ti protiv zvučnika, brate. Jer sam malo prije rekao da zvučnici ubijaju. Zvučnici kolju. Razvaljuju sve. To. Bravo. Joj, ne me zezat. Ispao mu je zvučnik, to nije dobro. Ode TV. I TV nam je mrtav. Ok, ovo je žalosno malo. I ovaj mali helikopterčić leti. Jedi go. Dobro. I šta je sad? Ko je sad živ, ko nije živ, nemam pojma, ne mogu fakat ispratiti. Okej. Opet već se školjke preuzimaju, ovo mi se ne sviđa. Kak se nisi prije sjetio očepljivača za WC? Kako se nisi tog prije sjetio? Pa to je, ja mislim, najmoćnije oružje koje možeš upotrijebiti. To. Tradicionalno ga zvizneš, ali možeš ga i upucat. Realno. A je, da sad. A ko se može boriti protiv tog doslovno leteća pila, onako od 500 kila? Na kojoj smo epizodi sad? Jesmo došli do zadnje epizode? ...49. A ovo je 50. Dobro. Znači ovo je kao finalna epizoda. Ok, ajde da vidimo. Šta će se desiti u finalnoj epizodi? Ej sad. Šta je tak lako bilo ubiti pilu od 500 tona? Okej, ovo su neki fancy televizori, gospodini. Ili gospođe, nećemo osuđivati. Dobro. Još jedna epizoda, znači ova i još jedna. Opet Fortnite Dance iz nekog morbidnog razloga. Dobro, apsolutna apokalipsa. Lik koji spaljuje vatru. Helikopter. Helikopter, helikopter. Ok, previše se derem. Dobro, ovo je baš krvavo sad. Boga mi. Ok, ne znam ko je, ali uništava WC školjke i to mi se sviđa. Ovaj se trudi biti zmaj i bljuvat vatru. Ne mre to tako, zašto ovaj bljuje. Ok, ovo je cool, ovo je cool. Isuse Kriste. Šta sad?
To je sa početka onaj Titan kamerom. Jel to to? Lik je dao like i ode. Ovi svi drže like. Mislim da je to kraj. O čovječe, eto ljudi, pogledali smo Skibidi Toilet uživo. Što se tiče, evo da iskomentiram Skibidi Toilet, ne bi gledao opet iskreno, nije mi toliko zabavno bilo. Mislim kao, bilo je fora za gledat, ali previše mi je razbrčkano sve. Ne vidim se da gledam opet ovako nešto. Opustite se, uživajte, zviznite subscribe i krenimo da vidimo šta se to dešava u Skibidi Toiletu. Ne sjećam se da ovakva apokalipsa bila. Okej. Spalio ga je do temelja. Stari moj. Ja čujem od ovog uopće. Znači, meni je ovo toliko glasno, uši mi probija. Dokrećio ga je. Vrate, nije tam sve. Lava vatra, to mi se sviđa. I naravno nastavlja se tradicija puštanja vode. To podržavam. To je kamerica koja ima ovo za očepljivanje WC-a. Kaj to leti? Skibidi kopteri. Okej, to je bio Skibidi Toilet 51, idemo na 52. Što se sad ovdje dešava? Ne znam čija je ovo perspektiva. Okej, nabio si ga u WC, čestitam. Skibidi kopteri opet. Ja se ne sjećam da je ovo bilo ovako kvalitetno. Like? Ili nisi fora? Dobro. Dobro. Nice. Ne znam šta se dešava, ali ajde, okej, kako god. Ali imam feeling u ovom trenutku da dosta stvari čak ni nema smisla toliko. Nego da je samo onako jako razgranato i da je toliko kaotično i apokaliptično da jednostavno nema smisla. Dobro, zvučnici, na njih sam zaboravio. Čekaj. Dobro, ovo je zvučnik, ali šta je ovo koji moj? Kaj je ovo, rulet? Opa, ovo je Thor. Nice. Sviđa mi se odijelo koje kamera nosi. Opa. Tank. Ne znam da li smo imali tank do sad. To, ne jedan, nego dva tanka. Idi u vražiju mater! Bio sam uvjeren da su mi slušalice crkle. Jedi govna. Tako je. Sad bi još šamario nekog, da mi je neko tu. Hvala Bogu nije niko pored mene. Okej. Samo puštaj vodu. Puštaj smradove. Ne mi kameru ubijat. Ko to pusti? To snajper neki, iz daleka. TV. Ode nova TV. Šta je ovo? Beyblade. Kakav Beyblade, šta priča? Dobro, ovaj brat je General Grievous. Ovo sam ja kad idem zagrlit svoju simpatiju u snu i onda shvatim da sanjam. Odošli Skibidi kopteri. Dobro. A šta je sad ovo koji moje? To su kamere na brodovima. Odletio brat. I... Stari. Sve on to freaking zbljuvo na njih. Dobro, zbljuvo se brat. I šta sad? To je to. To volim vidjeti. To! Zdrobi ga. Nice. Brat mi gleda u dušu. Lik izgleda kao plankton. Vidi ga. Ima jedno oko samo. To. To volim vidjeti. Brat je sova. Okrenuo se za 180. Lik vas počeša da lajkate stream. Tank im je uništen. Šta se to desilo da im je tank uništen? Opet mi je simpatija nestala. Brat se zapalio. Šta je ovo?
Čekaj, ovo mi sad nema smisla, okej, jasno mi je da je borba između WC školjki i svega ostalog. Ali ovo nije WC školjka. I zbog čega se to bori protiv svega ostalog? Okej. Svakako je kaotično i apokaliptično. U najmanju ruku. Ok, dobro da nije postalo glasnije, inače bi mi zvuk puko skroz. Dobro, imamo pogled sa zgrade. Opet ovaj lik. Ne. Ajde. Pa kaj, ja bi to šakom i to je to. To, pa viš, lik ko da me čuje. Nice. Tuci to. Pa isključimo kabel zvučnika pa te neće moći ubiti. Al. Zato te WC školjka može ubiti sa laserima. Nice. Okej. Ček, hoće. Taman sam se ponadao da će lik sa ovim očepljivačem samo uništiti sve. Dobro. On je definitivno mrtav. Ovo počinje na anime liči, mislim ne liči, ali ono... Radnja je toliko... ne znam... Sliči mi na freaking anime. O! To mora da boli. Ma... to isto bi ja napravio. Skibidi kopter, kaj je to? Dobro, kak je sad ovaj živ opet? Ajde, gekni više. Njegova faca me jako zabrinjava. Dobro. Emotivna muzika u pozadini. Opet je ovaj nesto. Jel umro više? Aha, on se sad vratio kao u normalu. Dobro. Živ je. I povratio se. I ode. Evo, opet vas podsjećaju da lajkate. I to je bila 57. epizoda, čini mi se najdulja do sad. Ok, kak sad ovaj preokret na jednom? Kaj grizu im noge i nabijaju ih? Dobro, drago mi je da se ovaj povratio da ih ubija sve. Kolji to, bravo. Nice. Propuce ga, to se traži. Opet skibidi kopteri. Dobro. Ovaj je brutalno jak. Nice. Okej. Plavi brat je odletio. Na sekundu sam zabrio da su ovo semafori. Nastavljamo tradiciju. Nice. Ovaj. Šta? Čekaj. Šta osoba radi u ovom položaju ispred WC školjke? Zbog čega? Šta je ovo? Ultra skibidi toilet titan. Ovaj nema šta nema na sebi. A zato lete ova dva heroja. O. Nice. Jel on to njemu... On to njemu nagoro čitavu pušku u usta. Nice. Dobro. Ova dvojica su sad očito ko braća neka, ono. Baš emotivno. Više nisu ni nadzorne kamere, sad su fotoaparati. Jel ima koja živa WC školjka? Sad izgleda ne. Čovjek bi ovdje pomislio da je tu kraj. Nice. Međutim, onda plot twist, onda nije kraj. Dobro, kako je moguće da u jednom trenutku nema ni jedne WC školjke u čitavom gradu i onda se pojavi ovo?
Dobro, oni tu nešto komuniciraju. Pitaj Boga, šta? Šta? Albert Einstein. Ajde, prenesi mi svoje znanje, Einstein. Ok, ovo je očito neki ultra boss. Poput like. Čekaj. Šta? A ovi su kao vidjeli to. I sad se spremaju za epsku borbu. Ok. Prva stvar koju sam zapravo uspio pohvatat. Buraz. Ne. Previše random ovo čak i za moj mozak. Okej. On tu ima 4 oka. Previše. Okej. Ovo sam ja ujutro kad mi se oči slijepe od krmelja i onda ne mogu ništa. Čekaj, je to žena? Okej. Speaker woman. Nice. Jesu morali pokvariti scenu sa... Još samo 6 epizoda do kraja. Ja sam imao feeling da će meni puno više treba da ja odgledam sve epizode, međutim, ispada da ja nemam šta puno komentirati jer sam toliko zbunjen da ne mogu konkretno i adekvatno nešto reći. Crni dim. Vjerojatno će nešto ogromno izaći iz tog. Da! I ja sam upravo, to je Einstein! Mamo mu njegovu... To stavi slušalice. Sad se bori. Neće ti slušalice puno pomoći, ali sad se bori. Koliko stvari na sve strane. Sad skibidi toileti imaju i noge. Dobro, ovo je bila jako brza epizoda. Ok, Call of Duty. Bravo, puc puc. Kako je živ? Kako možeš biti živ nakon projektila? Dobro, ovaj definitivno nije živ. Aha, puc puc, mamu ti tvoju. Dobro. Kako brat može ustat nakon što ga je pogodio projektil? Vozilo je otišlo. I onda dođe ovaj. I naravno da će baciti auto, jer zašto ne? Opa! Pucaj! Ha! Ok, dobro, sorry. Izašao brat van. To je to. Tako treba. O, brat se naljutio. O, bože. Svaka epizoda će se završiti sa eksplozijom, kako se meni čini. Okej, eksplozije nestaju. Pečnica sa... Pokušavam skontati jesu ovo činele od bubnjeva ili oni neki diskovi za pečnicu. Vjerojatno je to drugo. Koliko to kotača ima? Dobro. Spigo ga malo. Ovo sam ja. Ja nosim kapu stalno. Okej, dobra obrana. To s leđa. Jest malo kukavički, ali gle, mislim.
u ovakvim situacijama kada je život u pitanju, šta ti možeš drugo? Ode! Okej. Potres. Dobro, ovaj brat nije ni jednom umro za sad. Dobro, ovi helikopteri su niko i ništa, ono, uništiš za čas. Nice. GG. To nije lovo normalno. Ne, apsolutno nije. Jel samo meni u 145, podesi si kvalitetu. Imaš mogućnost za to. I odoše, braća. I to je bila 64. epizoda, bližimo se kraju. Polako se bližimo kraju. Ok, ovo traje 2,5 minute. Ovo je dokumentarac. Sad imamo i Skibidi policiju. Ovo je ultra kaotično. Dobro, dolazi brat. Dolaze i braća. Pa će ovo sad biti boss fight. Ili ne još. Sad ćemo vidjeti. Nema, ne postoji. Nešto, brat. Puc! Ovaj crveni služi za napad, očito. Čupaj mu glavu. Ili oči. Ili bubrege, šta god hoćeš, sam čupaj. Ma da, doslovno su imali svu prednost ovog svijeta da unište. I nisu uspjeli. Dobro, kak ne ide? Čupaj mu oči, je to toliki problem? To! Bravo! Ajde više. Kako je moguće da su sve prethodne spalili samo tako i ubili ih, a ovog ne mogu? Od čega je ovaj? Od aluminija? Ne, aluminij je zapravo jako slab materijal. Su ga ubili više. A, to je bio robot. I dalje nema smisla. Bjež! Pa nemoj stajat! Ak vidiš avion da se zalječe na tebe, nemoj stajati i držat štit. Opa, ovdje. Ovo više nismo ni na planeti Zemlji, ovo smo sad na Marsu, ono. Vidi ovo. Ratovi zvijezda, doslovno ratovi zvijezda. Pade, ode. Znam dobro da je šala, bez brige. I ja sam sarkastično odreagirao. Skibidi. Znači, stiže gadna opasnost. Ajde vidimo. Kaj nas čeka? A ne šakama. Dobro, može šakama, ajde. Ako znaš kako. Može i nožem, vrlo rado. Mrtve WC školjke, vojna WC školjka sa naočalama, kolji i to. Tako, kasapi mozak, koji nemaju vjerojatno. Brat puca. Ovo ne znam ni šta je, blender u vražiju mater. Previše sam investiran u ovo. Ovo je previše kaotično. Ovo je too much. Dobro. Zvučnik. Slušalicama još jedan zvučnik. Mazo. Otkud niču ovi? Kako ih stignu napraviti? To mi sad nije jasno, Kako oni stignu napraviti ovoliko sprava, toliko brzo? Rat je previše kontinuiran, non stop. Hoće doći Einstein, da probam pogoditi. A di je Einstein koji moj? Nije živ. Ovo se u Harry Pottera pretvorilo, ovi su nestali sad. To, u bunker. Spašuvaj se! Ništa od spašuvanja. Umro, brat. Dobro. Je to cijela epizoda? Ne, nije još uvijek. Sviđaju mi se kaputi. Ali di su oni sad? Ne znaju ni oni, vjerojatno. Kao ovaj televizor nešto govori. Apsolutno ne razumijem šta govori. Oj. Su oni to u raju? O bože. 6 minuta. 6 minuta skoro. Vidio. Pa kaj će se to desit sad? Ovdje je apsolutno sve u rasulu. Više ni ne sjedim, sad doslovno čučim na stolcu. Okej.
to Skibidi Toilet planeta, ja se to meni čini. Skibidi policija, da, ovo je definitivno njihov planet. Mislim da slijedi nešto jako gadno. Da, ću već, okej. Dobro. Ubijamo policiju ko u GTA. Very nice. Šta je sad to? Ovo nije ni Skibidi Toilet, ovo je Skibidi Bačvab. A, ipak je Skibidi Toilet, malo unaprijeđeniji. To čupaj i... to se tako radi. Bravo. Ne daj se. Inače, ne daj se. To, napraviš kontranapad. Dobro. Crveni i plavi brat su živi još uvijek. Ne, ekipa, nisam dobio silver play button još uvijek. Einstein je živ još uvijek. Šta će Einstein napraviti? Ajde da te vidimo. Ajde ti njega presjeci na pola, a ti, nemam pojma, izvadi mu oči od nekog, ja znam. Ne, zdrži, bravo. To. Kak te može sa zvučnikom odbiti toliko jako? Ovo je glasno jako. Neka i leti gore. Nešto je palo na pod. To! U oko, direkt. Bravo. A kaj je sad ovo? Matrix. Gle, grize ga. Gle. Dobro. Ja pojma nemam što se dešava. On to sam... Nemoj se samo ubit! Preživi! Idiote glupi! Toliko borbi sam da bi se ubio. Idiote mutavi. Ostani živ. Bravo. Ne! Okej, ovo je najgora stvar koja se mogla desiti. Ovaj službeno nema jedno oko. Šta će sad niknut odavdje? Jel Voldemort možda? Ode, brat. Einstein je još uvijek tu. Dragi moj, ja sam toliko puta spomenuo Einsteina u ovom live-u, ja mislim da se prevrnuo čovjek u grobu. Opa! Ajde! Einstein! Zapravo, zašto ja navijam za Einsteina? Kolje, brate, mili. Ovo postaje hororac polako. Okej, ovaj mu isisava dušu. Rastopio ga je skroz. I sad brat više ne može biti maneken zato što nema facu. Okej, još smo tu. Još se držimo. Ovaj brat maše. Neš ti meni mahat, mamu ti tvoju. Šta će sad niknut? Dobro, ovo je Skibidi vojska. Ajde, braću, koljite to. Ovaj ne zna šta bi napravio. Ovaj je ostao bez ruke. Neo iz Matrixa. Drugi Einstein. Einstein je mlađi brat. Ubije njega odmah, da nemamo i sa njim problema. O, bog te. I di je lik sad? Dobro. Na sekundu sam mislio da je zaglavljen, ali očito nije. Očito je živ još uvijek. Ne! To je bilo blizu. Tam što sam rekao živi se, vidio sam zvučnik na podu, što znači da je liku odrubljena glava. Ovaj vadi to što vadi. Ovom bratu je pokidan kaput, ja bi to odnio na servis. Ovaj ima nožove, ovaj ima bambus, ovaj uzima brazuku. I šta piše tamo? Ne znam da li ovo smijem pročitat na glas. I to je kraj. Skibidi Toilet epizode. Evo ga, počinjemo. Dobro, mrtve školjke na čem god ovo bilo. Ok, ovo je malo glasno, ne čujem svoj mozak kako funkcionira. Stari moj, ja sam zaboravio koliko ovo je eskaliralo. Ja sam zaboravio da su ovo postali, apsolutne apokalipse i svjetski ratovi, stari moj. Ovo nije normalno. Vidi ovo. Ovo je čitavo carstvo Skibidi Toileta. Nenormalno. Like. Evo, pokazao vam je like. Lajkajte live. Šta je ovaj, kaj je to zeleno bilo? To ja kad bljujem, petkom navečer. Brate mili, šta ja gledam koji moj? Znači, evo, prva minuta je tek prošla, ja ne znam šta ja gledam. Dobro. Iščupo mu je. To, brate! To je to. GG. Tako je. Povraćaj po njemu. Lupio mu šamar. Možeš i prdnut, kaj se mene tiče. Ne znam kaj je to zeleno. Mislim... ima ona oznaka kao da je radioaktivno, ali to može biti nečiji prdež, kaj se mene tiče, tako da... pojma nemam. Dobro, veliko crnilo. Ja se iskreno ovog ni ne sjećam. Ok, do sad se nisam sjećao. Što je ovo? Skibidi zvučnik, Dr. X...
kaj god već... O, to. To, bravo. Možeš i ti kogod. Isuse Bože. Dobro. Skibidi Toilet nije fora, slažem se, nije fora. Ali, kažem, meni daje super podlogu da ja gledam šta god ovo bilo i da komentiram sa svojim sarkazmom, ono. Puc. Isuse, dobro je. Brate, ne moraš mi potrgat zvučnike. Koji mu je jezik od metala? Ok, staviš leću da vidiš bolje. Što sam sebe kolješ, ej, vidi ga. Pa ne! Vidi. No, brate, ja svaki put kad dobijem jedan iz nekog testa pa se ono čufam po glavi, vidi ovo. Pup. A mene samo zanima na čemu je ovaj lik koji pravio. Znači, ja ne mogu to shvatit. Što je sad ovo, stari moj? Šta će sad doletit? Braćo, može meni neko, braćo i sestre, pardon, mi može neko u komentarima u chatu reći koji moj ja gledam sad? Ko je sad ovaj lik? Mislim, vidim da ga uništava, ono, al nije mi jasno ništa. Evo ga, Einstein se zapalio, odumro, nema ga. Ode kroz mozak, GG. Dobro, ovaj ga istopio skroz i... GG, valjda, sretanje, kaj je to, bombon? A ne, to je leće. Bok. Ne. I jao, armija. Brate mili, ali zašto? Okej, kužim ratije i sve to, ali brate, gledam face, zašto se tresu toliko? Pa ja sam se toliko tresao zadnji put kad sam imao ono temperaturu 41 pa sam drhtavicu dobio. Ovi se toliko tresu od prve epizode pa do sad. Pa jel to... ko je ovaj? Okej. Deda Toilet. Bježi Deda Toilet. Ode Deda Toilet. Deda Toilet. TV leti, puca. Brate... O moj... Jel mi vjerujete da me glava boli dok gledam ovo? Jel mi vjerujete da me glava doslovno boli dok gledam ovo? Ovo ima jezik. Divno je. Okej, i kaj sad on radi? A, oni trebaju ovog toileta nekako... Ček, šta? Zašto su ga pustili, brat? Ja se počinjem znojit koliko ovo nije normalno. Odem u ruke. Ću se zabri ruke. Dobro. Opet ovaj smiley. Evo ga, klasik. Više nije. Ni klasik, niti je živ. Tamo, a? Ajde, idite tamo. Sve ga razumijem. Kaj ćemo sad vidjet? Stari moje. Šta ja gledam? Ovo bez zezancije djeluje kao neko mučilište za WC školjke. O, još skibidi toileta. To, gađa ih. Pusti vodu, tako je. Nek se tjera u govna. Šta god. Umri, tako. Bravo, GG. GG. Evo ga. Ode Bob Skibidi, graditelj. A brate mili, znači, evo, kad sam prvi put gledao, ovo je fakat bio samo čisti brainrot, čisti trulež mozga. Onda je krenulo eskalirat i sad je došlo do tog levela da više apsolutno mi nije jasno šta se dešava. Prvo, zaboravio sam šta se dešava. Kao drugo, ovo je toliko, kažem, znači došlo je do te razine da je toliko ekstremno da više nije ni zanimljivo, ono. Dobro, ovaj gleda preko... Ne gleda više, izgubio internet. To je kolika raketa, krastavac iz Lidla. Znači napad je već počeo, a?
Očigledno. I ovo su 3 glavna junaka. Naravno da uvijek umre onaj koji gleda. Steroid. Ok, imamo leteće kamere. Kamera hoptere. Kao helikopter kamere. Kaktus! Kaktus! Tu dođi. Pa, evo, ajde. Ne ček, šta? Razdvaja se zemlja. Lijep zalazak sunca, by the way. Skibidi kontejner koji je odletio. Dobro. Flashbackovi. Dobro. Ne znam ni šta bi rekao. Ne znam ni šta bi komentirao. Drago mi je da ste tu. Ako niste, sad je pravi trenutak da zveznete. Da zveznete. Htio sam reći zveknite i zviznite u isto vrijeme pa smo dobili zveznute. Da, uglavnom zveznite, subscribe ili niste fora. Dobro, ovi jumpscareovi su ono izvan kontrole, ovo više nije ni humano. Dobro, ode brat. Puc, puc. GG. Opet ove puške koje su brutalno jake. Policija. Policija sa srpom u ruci, to nisam nigdje vidio do sad. Stari moj, čim vidiš policajca da drži srpa, ne moš ti protiv toga tek tako. Sigurno ne sam. Okej. Ovaj se transformirao u pauka. Ovdje, brat, nema ga. Ovo me podsjeća na onaj zvuk sa TikToka, ono kao hrkanje. Apsolutni kaos. Srednjak. Okej. Ok, dolazi neki ogromni, da. Brate, koliki si. Kako napraviš ovakvu strojnicu i da još funkcionira nakon svih ovih borbi? To je ono kaj mene zanima. Ne, brate. Umre, brat. Njihov jezik je skibidi, dob, yes, ono. Savršeno, sve ih razumijem. Opet ovaj brat, kaj ima lješta od raka. Eši se, bojne. Kaj se sad njih dvojica bore na jednom? Brate, ovdje svako kolje, ovdje nema pravila nikakvih. Oće. Ovo me podsjeća na Lego Harry Potter fight. Opa! To je bio najbeskorisniji napad ikad. Po drugi put. Stari moj. Šta je rekao? On to opsao, neš? Dobro. Brate, lik ima kacigu. Ne imaš mu ni... Osim ako mu skineš kacigu, to onda mijenja priču. Brate, mili... Dok je glava mu eksplodirala. Zašto mu se lice toliko trese? O bože. Fakat mi je drago da nije pojačano. Ok, će ovaj sam sebi glavu iščupat. Ovaj je opet kod zubara. Šta za... Znači, doslovno najjači lik u cijeloj franšizi se ide samo ubit. Ovaj se opet trese i ovaj ga uništava. Ili ne? Ko si ti sad? Zašto izgleda ko pea shooter iz Plants vs. Zombiesa? Kako napraviš ovo? Ovaj brat je još uvijek živ. Dobro. A pucaj, stari moj, kaj brat leti i gleda, ono, gleda u neprijatelja direkt u oči. Dobro, ovaj srcem napada. Ostavlja dušu na terenu. Ovo je postao zombi, proizvodi takve zvukove barem. Dobro. Kaj se tu desilo? Aha, for plunger. Okej. Ovi su samo nestali u dimu. Dobro, neko zapalio cigaretu pa su ovi u dimu za njim nestali, isparili jadni. Kako možeš proći kroz toliko vatre i ne zapalit se? Vidi ovo. Stari moj, pa ja se plašim, ono, staviti prst iznad upaljača da se ne bi opekao. Ovaj prolazi direkt, ono, kroz vatru. Šta opet smo ovdje? Zašto se vraćamo unazad s vremenom? Joj. Dobro. Brat krvari. A ne bi ti njemu flaster stavio. Dobro. Ok, zašto me cima toliko? Svaki put mislim da mi je internet crko, ono... Dobro, šta je sad ovo?
Čekaj. Jel mi to imamo prave ljude u Skibidi Toiletu? Jel moguće? Jel to moguće da mi imamo zapravo ljudska stvorenja ovdje? Pa ja ne mogu vjerovati. Ili, zapravo tu piše 85. Možda su ovo ljudi koji su napravili sve ovo. Dobro, TV škripi. Ovi iz čeg izlaze? Iz nečeg? Očekujem neki plot twist. Stari moj, svaka sekunda ovog je plot twist. Puc. Šta se deraš toliko? Kužim da boli, ali ono... Dobro. Da, opet nisam iskomentirao, ali brate, valjda 15. put opet direktno u oči pogleda. Ja ne znam koje je to preciznost, su oni to vježbali ili koji mu je već... Zašto mu je ubacio WC papir? Zašto? Stari moj, ovo nije humano. Dobro, oj stari, čemu... vidiš, možeš ovako izgledat. Čemu ovaj široki osmijeh, ono... Dobro. Okej. 2 prsta. Deda. Kontejneri. Kontejner koji je pao. Zlobni smijehić. Ali više me ni ne iznenađuje kaj se dešava, iskreno. Znači, toliko su došli na neku razinu da mi više nije... Ja ne znam. Dobro, blizu smo sveukupnom kraju, ali... da. Na trenutak mi je cijela ova priča počela imat neku težinu. Sad opet nema neku težinu. Ček, moram čuti šta li govori. Nemate pojma kaj dolazi. Puc. I pucaš ga direktno u štiht. I kaj ovaj ima oči na leđima, ono? Šta mu to prenosiš? To! Bravo, puci. Ode, brat. Nema ga. Ne. Sorry kaj mi se zjeva. Nije nužno zato što je ovo dosadno, nego zato što sam možda malo i umoran. Ok, ja kužim da si gladan, ne moraš ruku, brate. Dobro, ovaj ga uništava komplet. Okej. Uletio ga, brat, za nogu i ovaj ga uletio za glavu i ode sve u vražji metak. Stari... Šta se više dešava? Šta se ovdje dešava? O, brate, ali što ovi imaju neki ogroman poriv i potrebu da, ono, kasape oči. Stari, ja ne znam za jedan Skibidi Toilet koji nije ostao bez oka ovdje. O bože. Dobro. Lajkam to kaj ova ima emoji svaki put. Stari, ja doslovno ne znam više ni šta da komentiram. Meni ovo iskreno više nije ni zanimljivo. Mislim, ja odgledat ćemo ovu epizodu do kraja. Kad je bio onaj plot twist, to jest kad se završila kao ona priča na 70. epizodi, to je bilo okej, ali nakon toga, ne znam, previše kompleksno složeno da bi mi bilo zanimljivo. Kuš, onak, djeluje ko da je natrpano sve i kao da ovaj lik što pravi sve to pomalo ostaje bez ideja pa onak vrti iste stvari opet. Dobro. Da, okej. Ne znam više šta se dešava. Nema više nema ni tenzija nikakvih, ono... Stvari se samo dešavaju iznova. Mislim da tu stajemo. Da, ne možeš otvoriti. Tako, upadni u ured. Upao si braći na smjenu, ono. Znači, ovo su ljudi pravi. Dobro. Like. Da, okej. Službeno sam odlučio da ne želim ovo dalje gledat. Ako ste izdržali do ovdje, lupite like i subscribe ili niste fora.